Najmlađa individua je imala samo 11 godina. Mi na osnovu ovih podataka ćemo znati, barem za one lice za one individue koje su dobro očuvane, njihovu starost, njihov pol i u nekim slučajevima bolesti koje su imali ili takođe način smrti. Ono što smo do sada koristili jeste bila tehnika fotogrametrije, gde se u suštini na osnovu fotografisanja svake od 58 lobanja koliko ih ima, dolazi se do jednog 3D modela koji se onda virtualno može pojaviti u razmeri 1:1. Važno je znači da dobijemo odgovor na mnoga pitanja, ipak je reč o istoriji, našoj nacionalnoj istoriji.